Moje ime je Dejan Dragićević i ja volim da jedem. Svi znamo da se u Srbiji dobro jede, ali gde se najbolje jede, ta mesta pokazat će mi moji prijatelji. Zajedno ćemo obići lokalne restorane i kafane koji kriju najneobičnije specijalitete na Balkanu. Ovo nije lak zadatak, ali ja ću sve izdržati. Zato što sam ja gurman. Dragi gurmani, pred nama je specijalna epizoda u kojoj ćemo se podsjetiti 10 najboljih pečenja koje smo probali u emisiji Gurman. U prvom delu emisije sjetit ćemo se kako je to bilo u restoranu Durmitor Madera u Beogradu, Gastrokomitetu 27 u Kragujevcu, restoranu Bajo Mačkat u Mačkatu i Bircuzu kod Dabra u Zasavici. U nastavku putujemo u restorane Uzelac, Azbuka, Maksimilijan, Mali Hrast i na pečenijadu u Stopanji. Jagnjetina ili prasjetina mangulica, paufle krebarca, pikljevi, bajedere. Sve je to pečenje. Carsko jelo, sveti gral svakog gurmana. A mi ovde na Balkanu smo majstori za vrhunsko pečenje. Restoran Durmitor stvarno je jedan od kultnih restorana u Beogradu. Njegova jagnjetina ispod sača je jedna od najboljih koje sam probao. Miris iz kuhinje mi je oborio s nogu. Ima puno belog luka. To je prava, zahtevna, muška, zimska hrana. Onda ide cepani ajvar, cepana paprika, pogledajte. Najbitnije je bude pečena na peći na drva i da se oljušti, da bude mekano, ono saftano paprikasto meso. Miris iz kuhinje mi ne da mira, pa moram da pogledam šta se sprema. Dobar dan, Topalovići. Znači, ovo je taj krematorijum čuveni. Jeste. Ovde nema zime. Nema kakva zima. Ovde nema zime. Zato svi u majicama. Sokola, ti ovde radiš? Ja ovde... Isto bitnu stvar, ne može hleb sam da se jede, jeli? Tako je, hleb kao hleb jeste dobar i sve to, ali mora da bude malo i jagnjetine. Malo mesa, malo mesa. Upravo sad ćemo vam pokažemo kako izgleda ta jagnjetina, naša čuvena jagnjetina. Gurmani. Pogledaj ovo. Koje delove koristite kod teletine? Pa teletina od rebara se koristi. Znači, izrane se rebra i paufle. Tako. Najbolji deo toga. Najbolji deo, najmesnatiji, najukusniji, najslušniji. Mora da vidimo i teletinu, a? Evo, teletna je spremna. Gurmani. Pa nemojte mi reći da neko ne voli ove stvari. Nenad i Željko, oni su duša ovog restorana. Njih niko ne vidi. To su Topalovići. Znači, uđeš unutra, stepeni 300 na 3 metra oko njih. Treba izdržati. Kad me je moj prijatelj Žarko Paspalj vodio u Maderu, nismo mogli, a da ne zavirimo u kuhinju, gde su majstori spremili čuvenu jagnjeću plećku. Fantazija! Dobar dan. Dobar dan, gospodo, kako je? Dobro. Danas spremamo jagnjetinu. Ja pokušavam da objasnim Dejanu da je kuhinja ogledalo svakog restorana i da sve što je bitno u restoranu kreće odavde. Tako da... 2 jagnjeće plećke, suvid tehnika spremanja. Suvid, šta je? To je... Suvid ili pod vakumom, pod pritiskom kuvano, na maloj temperaturi i dobijamo mekoću. I mi jagnjetinu uglavnom uzimamo sa peštera, a pešter sjenice, tako je. Uglavnom odatle. Ovo mi se čini da je delikates. Ajte vi, izvolite. Šefe, hvala ti puno. Hvala ti puno. Donosim čim bude gotovo. Važi. Slikarka Ana Petrović je veliki gurman, a jagnjeći pikljevi, u kojima smo uživali u Gastrokomitetu 27, bili su fenomenalni.
A tu sam Jani pokazao trik kako da zna da je pečenje stvarno vrhunsko. 6 sati se kuva ovaj piklić. I vi znate kako to ide. Evo ovako. Jednom rukom, evo, rukom rajza. U tome je fora. To je to. Vidio. I sad po tome se vidi da je 6 sati kuvano. Ajde, jedemo. Znate što, jela su sva fenomenalna. Sve pohvale kuvarima, svi, celoj ekipi. Znači, momci znaju šta rade. Da vam kažem da onaj jagnjeći pikljevi su bili najbolji. Biftek sa lososom 12 plus od 10. Ja stvarno se ne znam, stvarno je tako. Sva druga jela su fenomenalna, taman kako treba, ni mala ni velika. Imaju svoja piva i sve je top. Summit nesvrstanih kod Neše Šopalovića u restoranu Baju u Mačkatu je nešto što će se još dugo prepričavati. A isto tako i kakvo je bilo pečenje koje je on lično sekao. Ovde u Mačkatu, u ovom restoranu, Vaso je zadužen za pečenje. A pečenje se ovde radi na tradicionalan način već 4. generaciju. Vaso, Sokole moj, bez tebe ne bi bilo vruće jagnjetine koji su simbol zaštitni ovog restorana. Koliko se peče ovo jagnje, primjer? Ovo se jagnje peče 2,5 do 3 sata, ovo je napred jagnje, zakolje se, posoli se, stavlja se na vatru. Koliko komada dnevno si obrne ovdje kad je sezona? Pa kad je sezona ide od 10, 15, 20 komada, zavisi kako je dan, sve zavisi od vikenda. Šta se traži najviše? Najviše rebarce. Rebarce? Najviše rebarce. Rebarce si stoku ukusna? Ja volim plečku, na primjer. Pa eto. Pa sve zavisi od ukusa, ali eto, svi traže rebarce. Da, neko voli plavuše, neko voli... Jest. A bubrežnjak? Bubrežnjak ide i bubrežnjak ide. Što volim kada ovo leti i prska. Ja kad idem... Gurban, ja kad idem u pečenje, uvek sedem u prvi red. Tako da, posle pola sata, svako srčanje jagnjeta pada po nama, tako mi kupimo ne mrvice. Ovo ti je najbolje, vidiš. Ovo što otpadne? Ovo je najbolje, to je najbolje. Ova? To. Kad vidim ovako aranžirana pečenja, prosto mi pođe voda na usta. U Zasavici sam doživeo neverovatno gostoprimstvo. Ovde i pečenje od Mangulice ima svoje prevozno sredstvo, a ukus nezaboravan. Ajmo, Sokole moj, u zdravlje, živjeli. Sad dolazi ono glavno. Au, prase na točku ima i na ražnju. Čekajte ovo, pa vidi ovo. Šta je ovo, ljudi, to je ono, a? Ovo samo ima na bari. Evo ga, moj Sokol. Pogledaj, vidi. Jeli, pa ti si moj točkovi ugradio? Pa to mu je posljednji krug. Posljednji krug. Ali bitno nije u moći. Evo na suncu. Daj ti pomoći, pa ja ću to ovdje. Ne može. Posljednji krug u Zasavici. Tako će se zove emisija. Dok si živ. Vidi ovo. Milane. Ne. Još kad probate. Ne, pa... Da ja prepustim ovo tebi. Da se bolje pečenje. Majstorski ti to odradi. Tako je. Dobro, sad ćemo. Jer si majstor od kuhinje. Vidio sam te. I dole. I rakija ti je mnogo dobra. Pa rakija prava. Je. Ovo nam ne treba uopšte. Ne. Džaba zauzima mesto. Nek stoji dukas. Slatko masno. Lepo usuljeno. Kožura ubija. A meso ko riba, a riba ko meso. Dozgirano. Da može da klizi. I to je ovaj pozitivan kolesterol, tako? Jes. Uz ovo pečenje, evo ovako ide najjednostavnija salata, običan luk, na krupno sečen, ako ćete dodati soli i 2 kapi sirćeta. Tako je. Što bi ja rekao, posle špicera i pečenja najbolje ide luk. Sad, i to s rukama jede. Tako je. Ja možemo, danas je petak. Vidio. Kamera, gurmani. Znate, stalno u Aranđelovcu se čulo, ali ne ovako. Valjda je ovo više divlja svinja. Jedino zvuk takav ima Mangulica i domaća pogača. Stvarno, ljudi, ovo je fenomenalno. U
U drugom delu emisije idemo u restoranu Zelac u Beogradu, Azbuka u Tršiću, Maksimilijan u Beogradu, Mali hrast u Oranđelovcu i na kraju idemo na pečenijadu u Stopanji. Kad sam sa Bodom Ninkovićem ušao u restoranu Zelac, znao sam da smo na pravom mestu. Dok smo gledali kako se sprema pečenje sopstvenim očima, krenula mi je voda na usta. To je ono. I šta se traži najviše? Čekaj, što ti je rupa ovde u ovom delu? Pa izlizalo se. Znači, to je sve, znači... Od udarac. Vidiš, to su zapunci. Ovo je tvoje, ovo je tvoje. Posle, daj. Koji su delovi najbolji? Ko šta voli ili? Ko šta voli, ali najviše traže rebarce. Radijatore, pa nema rebarca koliko... A reci mi zadnji put sam sedeo ovde u prvom redu, nije zadnji, ali pre neki. Iznadao, koskice lete na sve strane. Da, leti. A to je prava rustika. U restoranu Azbuka u rodnom kraju Vuka Karadžića imao sam priliku da probam nebrojana vrhunska jela. Ovde sam upoznao ujka Živka koji je zadužen za roštilj i koji je majstor za sve ispod sača. A sad idemo da vidimo šta se to sprema napolju na roštilju. Gurmani, pogledajte ove čvarke iz ovog kraja u Tršiću. Ovi su u školu išli, osnovno. Da. Majstor Živko je zadužen za ovu lepotu. I zašto su kao cornflakes, kao ljuspice? Zato što imamo presu. Imamo presu za ceđenje čvaraka. Ovo je Vuk Karadžić izmislio ili lično ti? Lično ja. Pogledajte, lično. Pa ovo samo u Srbiji ima. Patent, pa nije džabe Nikola Tesla iz ovih krajeva. Pogledajte ovo. Znači to se natiska i bude ovako kao pločica. Napakuju se, da. Vrlo neobično i originalno. Ali smo mi ovde zbog teletine ispod sača. Ispod sača, jeste. Koliko treba tele da ima? Pa tele do 200 kg. I to je puno. Pa dobro, 150-200 kg. Ali bela lepa boja da bude. Jeste, da bude... Koje delove stavljamo? Stavljamo, recimo, pauflek, rebra i nešto od vrata. Peta kategorija, znači to rebra se odvoje. Jeste, recimo prvo bi stavili malo povrća. Za ukras. Za ukras, malo. U Srbiji se mnogo ne jede povrće, samo za slave. Malo više mesa, ali dobro, nek se nađe. Odemo negde neke slave, proslave i kaže mi majstor, neko za stolom. Ja se snajao krompira ispod sača, ne travi mesa. Idi kući, molim, nek ide kući. Odmah. Ne znam šta su ujka Živka učili u školi, ali za sač je majstor. Znači, skidamo ovaj jedan gotovi sač. To tako ide. S jedne strane nogom. Skidamo poklopac. Ovaj gotovi. Pa, skidamo. Evo, Gurmani, pokaži ovde. Molim te. Evo, zbog ovoga vreje doći na oko mesta. Pogledajte, ovo samo ovdje ima. Recept nije potpun bez jedne rakijice za kraj. Po C ima supe i čorbe, ništa, ali ima i S sač. Gospodin Živko ujak. Mislim da je to epicentar ove gastronomije. Slobodan Šarenac je veliki sportski novinar, ali i veliki gurman. Cepkana jagnjetina, pečena jagnjeća plećka, rebarca i pikljevi na koje me poveo u restoran Maksimilijan su bili pun pogodak. Veruj mi da je ovo carstvo jagnjetine. Ne, vidiš, ugušim sam koliko mi ide ovaj... Znaš šta ne volim? Da mi neko proba. Znaš ono, daj da probam ja tvoje, ti moje da probam. Ne volim da mi se neko meša od takve. Ja to ne volim. Alergičan sam na te stvari i ono, kad imaš svoju porciju, jedi svoje. I ono, ja mogu da probam to tvoje ili ti probaj moje. To ne. Čak ni pivo ne delim. Ne, hoćemo pola piva. Kako pola piva? Šta ti pola piva? I kao da podelimo naš ili kao da probam ja to što ti probaš. Ne možeš, jednostavno imaš svoj tanjir, jede svako svoj. Ulje u tartufa se tako osjeća lepo ovde. Ovde? A, dobro, jeste. Za djecu. Dobre. I znaš šta je najgore u svemu ovome?
sa nama koji imamo problem sa kilažom. A to je sljedeća varijanta. Kad uzmeš hleb, kakav god gleda, ovaj je odličan, i onda uradiš ovako. Ja uvijek dodam 2-3 kapi stričeta. Da. To ovak da ga zakiselim. Beli luk kad umučiš. A u hleb, dobar pogledaj. A ovo kad bi doktori vidjeli... Slušaj zvuk. Da. Da li čuje to kamera? Ne. Ovo kad doktor vidi, on kaže, ne to Slobodane, ne to ponovo. Pa ne vredi. Pa neće živjeti 100 godina. Pa pitao sam koliko dugo ću živim ako ne jedem ovo. 150. Kaže, duže malo, rekao, neka, hvala. Moj prijatelj Miloš Đurđević me je vodio u restoran Mali Hrast u Aranđelovcu. On je uvek pun, a sto se rezerviše danima unapred. Mnogi kažu da je ovde najbolje pečenje u Srbiji. Ja sam gurman, pa ne mogu da dajem tako jake izjave. Ali mogu ovo da kažem. Hrskava korica, mesa koje se topi ustima. Ovakve bajedere možete nađete samo ovde. Marko, ovako pravi gurmani i ja za viši raj. Danas imamo jagnje. A jagnje? Slučajno. Ako neka. Znači fragnje. Da, probat ćete jedno i drugo. Ovo još mi nešto reci. Čumur koji se koristi? Bukov čumur, jak žar. Znači, mi to zovemo kao jaka vatra. Jeste osjećamo ovo strana i meni se... Ne možeš da stojiš pored. Da. I to su neke domaće rase ili landera sa ovljedanske? Znači, srpsko obično prase. Jeste. SOP. Najslađe. Lepo usoliš, ima neka tajna, dodaješ nešto. A mi ne dodajemo. Ono samo kupa u svojim topovima, kad se okreće na ražnju. Mi pričamo na ražnju, nije u furunu. Ja se nema smatnoće, nema sve svih topica. Ne možeš da stojiš pored, sam si rekao. Svi kažu, znaš šta su mi rekli? Svi su mi rekli, kaže, pitaj Marka šta još radi. Znači, mora da ima neka fora, jer svi pekla. Znači, ja sam išao u milion pečenjera, milion restorana, ali ga ne naprave kao ti. Znači, ta tajna je u jakoj vatri, domaćem prasetu i dugo se peče, tako? Tako, to nema. Gurmani, čuli se, znači Marko nema razloga da laže nikoga, pa ni vas. Tako, jednostavno, znaš da radiš posao. Ajde, krenemo. Čekaj, izvini, Đuka. Ali ipak da predstavim ovo našim gurmanima. Prijatelji gurmani, vi znate da ja volim da jedem. Pečenje se svuda peče u Srbiji. Poznata je Stopanja, Čačak je izuzetan kraj, tamo se peku isto prasići. Tako je. Šta još ima? Vrnjačka banja. Vrnjačka banja. Pun je Beograd pečenjera. Ali pola Beograđana dolazi ovde na klopu. Evo, ovo je to čuveno pečenje. Pogledajte kako je to urađeno, kako je isečeno. Miris, ukus. I ja stalno kuckam pečenje, ali ovde, čujte ovo. Ono je istopljeno. Čuli ste priču, od 20 kg ispadne 4,5 kg pečenja. Ukus je nesvakidašan. Kostiju nema. Đuka, da krenemo, evo, manta mi se u glavi, već sam pokušao se iskontrolišem, ali ne mogu. Konačno je stiglo ono što smo čekali. Savršeno praseće pečenje, bez kostiju, mekano kao bajedere, hrskavo kao čips. Topi se ustima. Ovde bih mogao dođem još 100 puta. Ne moram ni da vam kažem šta je na prvom mestu. Pečeni jad u Stopanji je godinu za godinom jedna od najboljih gurmanskih manifestacija u Srbiji. Ovde prolaze samo najbolji. Stopanja, malo mesto, 1100 stanovnika, jedna ulica. Kao western, špagete western. Levo, desno. S jedne strane 5 pečenjera, s druge 7, 8. Gurmani, parola ovogodišnje pečenijade je pečenje spaja ljude. Je tako, domaćine? Jeste. Zdravo, ja sam Dejan. Nikola. Nikola, ti si vidim mlad momak, a imaš pečenjeru, tako? Tradicija je duga ovde u Stopanji, bio i tale, i deda, i baba, i svi živi. Da. Tradicija je duže od 50 godina. 50 godina. Fora je da mi kažeš, da kažeš gurmanima. Znači, ovo gledaju ozbiljni ljudi koji su pojeli mnogo tih životinja. Jeste. Zašto je stopanjsko pečenje drugačije, ukusnije, bolje od nekog drugog? Šta, ima neka tajna, neka fora? Ja mislim da je to tradicija, uglavnom i ova domaća proizvodnja što se tiče ovih prasića jagaca. Da, ima i tu. Vidi, domaća proizvodnja. Domaća proizvodnja, da, jagnje, prase. Tvori da vide gurmani. A miris? Pa da, mirisi, tu se peču uglavnom mladi jagaci koji su stari 4 meseca. Koliko je to kila? To su do 30 kila. I prasići i jagaci, prasići čak i manje, 25. 25? Se vidi ovdje, da. Koliko sati? Pa 3,5 sata prasi, 2,5 sata jagnje, da. Kad se soli? Kad zbog čega je kožura hrskava? Kolje se odmah se soli, odmah se stavlja dok je još toplo. Šta je ukusnije? Ženka ili mužjak? Ženka.
Znači uvek ženke? Da, zato što se mužek malo seća, jeste to očišćenje. A očisti se? Da, očisti se. Znači uvek? Ali uvek je ženka. Znači gurmani kad uđete u kafanu uvek tražite da bude žensko prase? Žensko, da. Jagnje? Uglavnom i koljemo samo ženska, bira se, da. Nauka kaže živjeli pravo. Nauka kaže živjeli. Nauka kaže, bar ono čime sam se ja bavila u knjizi, da vi nemate, a to ste vidjeli, nema ovde ni posebne arhitekture, ni nečega posebnog, ni jedinstvenog. Ovi ljudi su napravili brend od sebe. Kao western film sa strane. Znači sve treba budu pečenjari. Gurmani, ovde su reči suvišne. Ovde sve slika govori. Kamere sve mogu, osim ukus da prenesu. Ali mi smo uspeli da zabeležimo kakav je bio doživljaj probati najbolja pečenja u Srbiji. A probat ćemo ih još mnogo u narednim epizodama.